To je najveća muka. Preko ovoga, tu je sve čovjek zatvorao vrata. Samo zatvori kuća. Dobro, aha, zbog njega. Zatvori fino kapito. Dobro večer, ali nije dobro večer? Ma nije. Nije. Tu je sve voda bila, a? Cili si Paune. Ja sam. Ravno, baš se poznajemo. Ha, starimo. Tu si se branio, a? Nije ušla unutra. Ma kude ne bre? Preko tu opet dole u podrum. Dobro večer. Jodi, jela vam. Uđi slobno. E, samo na kartonici, molim te. Neka se zabričemo, ne? Dobro večer. Dobro večer. A tu je podrum? Da. Da, je utra, he. He. A ne možete da otvorite? Ha? Ko će otvara, gledaj. Može, Mila. Ovo je bila do plafon. Ne, ne vidi se ovako. Mi smo 6 sati trafinali, gribali vodu. I nešto voda počela tamo da... Tamo, ha? Pa evo ovde, do prvog stepenika bila došla voda. Samo što su oni izgribali. Mi smo se tamo da ljudje tamo... Da, da. Bolesno sam i morala sam da pomogam silu. Jasno je sve. Ne razi nove čovjeke. Ne opustaju da vodi, vodu vodi, sve u pičku. Pa to je podzemne vode su mi išle i... Najpodzemne i ove... Ovo je sve mokro. Sve se skupilo. Sve mokro, da. Trgni su djelatnova. Pa dobro sad vama, to bolje da sušite nego da stojite. Ma to ne brita u svim djelatnima, samo da pogledaš. I dokle voda? Do vrha? A to se na ovamo otvara. Da. Jao... To je dok ne bilo, do crno to gleda. Skroz. I šta unutra vam je... Sve, sve poklonili. Sve. I krompir i sve. Šta ti šlo? I sve, znaš kako smo seljačke kuće. Tu smo mi svi isti, svi podrumi, svi podrumi, ono čuvamo zimnici i sve ostalo. Pa dobro, to ti kažem, svi smo ugroženi. I jutre nek dode da to... Da izvlače. Da izvlače vodu. Ne znam da li će da vas država obešteti nešto, to ćemo da vidimo. Ja sam zvao. I... E, pazi kuće to da ne pogleda. Ja sam zvao komunalni. Aha. Kaže, mi nemamo takve cisterne. Zvao sam vodovod. Kaže, mi vadimo samo iz šahtu vodu. Zvao sam vatrogasno, oni kažu, nema... Kaže, mi vadimo samo vodu. Da vam kažem. A, kude je ugroženi ljudski životi? Kaže, pitajte sa ovoj, ja ga zovem 2-3 puta telefonom. Nema ga, zarogos. Evo ovako, ja ću ovo da objavim. Pa ako se neko ima, ljudi imaju ove motore. Evo u ovoj ulici tamo. Nema, ne pitu. To je mnogo voda ranije. Ma ima, privatno će neko da dođe da vam pomogu. 2007. kad je bilo, dozile su cisterne i vadili su tu, baš u našu ulicu. Ona je najugroženo od sve. Nama ova ulica je najgora. Ništa, on će da ima broj telefona pa ćemo da se čujemo. Pa i nas, mi ćete ima broj telefona. Kako se zovete vi? Spasić, Miodrag. Spasić porodicu. Da, porodica Spasić. Spasić. Jutro sam počelo 9 sati da izgribam vodu do 3 sata posle vode. To je iz podrum. Inači, ako ne ulezne u drugitni hodnik, gotovo u sobe. Sobe sve. Mi smo propali, propali smo.